Ja sam Jovana Racić, počela sam da se bavim plesom od svoje 6. godine. Pošto sam bila veoma razgibana, treneri su već počeli sa 7 godina da me vode na takmičenje i osvajala sam medalje na državnim prvenstvima i tako dalje. Svi su bili oduševljeni i slikom, a i snimkom na kome ti visiš bukvalno u košu. Koliko se to vežba, kako se to izvodi? Izvodi se veoma lako, za to mi je potrebno možda 2-3 devojke. Ja se popnem na leđa i ona me samo dignu, ja malo skočim i tako se provučem. To i nije veliki problem. Nije se vežbalo dosta dugo. Ja sam veoma hiperaktivna pa mi to nije problem bio. Imam pogotovo kad izađem na teren, ako me puknem adrenalin i jedva čekam da se popnem. A šta roditelji kažu kad te vide da visiš u košu? Pa oni mene podržavaju, ali opet nije im svejedno kad tako to vide. Jer šta znam, možda misle da ću pasti, da ću se povrediti. I onda zato zbog toga ne dolazim na utakmice. Još kao mala sam bila veoma nemirna i volala sam se penjem na drveće. I onda su me upisali na ples da bi se kao smirila. Naravno nisam. I onda je show dance razvio moj talenat i tako sam počela da se sad penjem na koš. Da li ti znači kad navijači podržavaju to što radite, vidiš njihovo oduševljenje? Naravno da znači. Pogotovo mi kad iđemo na teren i ako je neka nova koreografija, nama već više znači kad nas navijači podrže, kad nam daju veliki aplauz. Kakva je atmosfera među vama devojkama dok trenirate? Pa atmosfera je odlična. Mi devojke se dosta dugo družimo, treniramo zajedno preko 10 godina i kakva bi atmosfera inače i bila. Pogotovo na treningu svi se slažemo, podržavamo jedne druge, branimo. Ja sam inače najvođa, pa me devojke dosta čuvaju. Da li su sve koreografije podjednako zahtevne? Pa nisu, svaka koreografija je na svoj način zahtevna, neka zahteva glumu, neka zahteva akrobatiku, a jednostavno u nekim koreografijama ubacujemo više vrsta plesa. I, na primjer, za takve koreografije nam je potrebno dosta više vremena nego za koreografije sa akrobatikom. Na primjer, neka navijači ne vide to koliko smo mi vežbali i trudili se za to, ali to je dosta teško. A šta kažu drugari u školi? Pa, ništa, da kažem, na neki način mi čestitaju kao svaka čast, kako to radiš, kako smeš, ili se bojiš, ili imaš tremu i tako.